Ja sam Nemanja Mitić, član ekipe Pirke. Peglanu kobasicu pravimo zadnjih par godina. Od ove godine smo odlučili da se uključimo u takmičenje i prijavimo na sajam. Od samog starta smo odlučili da cela ta procedura i cela priča oko proizvodnje mesa bude, proizvodnje kobasice bude autentična i da kažem 100% organska. Koristimo, znači, isključivo proizvode, pre svega mislim na kozje i na goveđe meso sa Stare planine. Začini su iz kućne radinosti, da kažem, domaći proizvod, tako da to je nešto što mislim da razlikuje našu peglanu kobasicu od ostalih.